Šta si mi pitao? Aj, Grše, mama mija. Mogli bi da reagujemo zajedno na Grše, mama mija. To nije loša ideja, brat. Može, može. Pitao sam te ništa za... Zaboravio sam. Evo je Viki. Ok, ide, ide. Jedna pesma koju svi vole, svaga ubija. Oh, ubija, ubija. Znaš što je mega? Ubija pesma. Svaga ubija. Jedna stvara. E, a mogu da ispričam nešto za ovu pesmu interesantno, posljednjih mjesec dana? Mama mi je za tima što zabija, šipo prija, sunce mora i lep sangrija, žandarija, te se traži da sam skrija, mišelija, krije svega neke zmija, mama mi je za tima što sam dija, šipo prija, sunce mora i lep sangrija, žandarija, te se traži da sam skrija, mišelija, krije svega neke zmija. Dalmacija bandolero, tapa mi sa dinero, lagaga brasiljero, kruzan kartov sa chilero, dilo mi kiki, mokra biki, moli me za diki, ziki, dupe niki, mala tripi, trka dok plešim pipi, svaki da se slavi, na-na-na, svaki da je pari, na-na-na, parki da se radi, na-na-na, Barbie u gadi, na-na-na, previše stila, na-na-ma, svaka mi je tila, sa-na-ma, Dalmacija, pa-na-ma, sunce sija, na-na-ma. Sve sad imaš da sam grija, život prija, sunce mora da sam grija. Dobre, dobre, mislimo baš. Šta ste da kažeš? Grše kidalice. Maturi, znaš ti, posljednjih mjeseca dana, kad je izašla ova pesma? Ima dva mjeseca. Dva mjeseca. Debra, ono, mnogo mi je pozitivna pesma. I znaš ono, kad ustaneš ujutru i treba ti neka pesma, ono da ti bude... Da te hajpuje, da te digne, znaš. I Debra, mislim, glupa stvar, ali... Ja imam neke svoje lude rutine, recimo ponedeljak, dođe ono nova nedelja, ja ustanem ujutru, da te zanima moja rutina? Da, hoće očinom, hoće očinom. Zanima te, da? Da, da. Fali znači, ustanem... Petrov Nemačka, neka devi to oceni iskreno. Aj, poslije ćemo ljudi, Petrov Nemačka, jesi čuo Petrov Nemačka? Šta sam čuo? Petrov Nemačka, jesi čuo tu pesmu? Nisam. Ne, ozbiljno nisam. Nisam majke. Dobra je pesma baš. Pusti, aj, pustit ćeš. Pustit ćemo posle, aj. Kako se zove, i... Znaš ono, moja daily rutina, ja ustanem ujutru, sačekam je doručak, onako lep, sređen, engleski doručak, lagani. A to je uvijek, svake nedelje? Svakog dana. Aha, ozbiljno, dobro. Da. I probudim se, doručkujem, istuširam se, uvijek se tuširam hladnom vodom. A krenuo si Wim Hof, ta priča, ono, već ice cold, šta? Dve godine. Ozbiljno? Da, da, ali mislim, naš... Ali ideš ono full hladnom? Brate, znaš ti na kom sam levelu? Buraz, ja ne, ja sam krenuo i došao sam skoro do najhladnijeg. Ja sam došao do levela, recimo, 14-15 minuta sigurno hladne vode. Ne se, evo ti, ja ne bih mogao. To ti dve godine, ali... To stvar... Šarke radi isto, znam i još par... Ljudi, ali ja ne mogu da vam objasnim, ja tačno znam, mislim, prirodno je. Znači, legneš uveče, recimo 10, 11, 12 uveče, u neko normalno vreme, ne ono 3, 4, 5 ujutru i to. Znači, legneš u neko normalno vreme, istuširaš se vrućom vodom, tebi se opusti cijelo telo i ti zaspiš kao beba. Da, pa da. A kad se istuširaš hladnom vodom, to je šok i digne ti se adrenalin na recimo minimum 3-4 sata. Ti si 3-4 sata u tolikom hajpu da ono, znaš, to ti je energija full. I kažem ti, ono, uglavnom preko dana, ujutru, popodne i tako dalje, uglavnom samo se uveče ne tuširam hladnom vodom, ali to forsiram i to me ono raspoloži u fullu. Znači, poslije tog doručka ide ladan tuš, onda sednem, pustim par pesama, posle tuša, popušem cigaru, čujem se s par ljudi na telefonu, i onda sednem, uglavnom... Moneymaker team tvoj, tako je, tvoja tako ekipa. Je. Money gang, znači, onda idem recimo, uglavnom ponedeljak ustanem malo kasnije, 11-12, u jedan imam šišanje, kao, što bi se... Što bi se... Da, nedeljno. Minimum jednom ili dva. Što bi se Devito šišao? Što bi se Devito šišao kao ako nosi masku. I to mi je dojara rutina, ono sednem, siđem u garažu, ono izaberem šta ću da vozim. To mi je gotivno. Tri auta. To me radi ono. Hoćemo S-klasu, hoćemo SVR, hoćemo Huracan, što je. I onda kao izaberem, ok, S-klasa kao nek me vozi. Nije sporno. I onda pustim Grše, mamo mija. A ide u auto. Ide u auto. Okay, i onda okay, me okay. Hajpuje, vrate, odem, ošišam se, onda sam fresh. I onda se vratim gajbi, ostavim mi vozač, sednem u Lamborghini i onda se provozim. I onda sam fresh. Da, da, no, gas. Ide ovaj fazon, radi mi muzika, do jaja mi je i onda kreće dan. Da li su to sastanci poslovni u firmi, da li je to posla u studiju, da li je to druženje s prijateljima, šta god. Ali ta kao neka daily rutina ujutru,
to tuširanje i sve to, i par nekih pesama od kojih je jedna od, ono, Gršetova na playlisti, tako me rade posljednjih mjesec dana da... Koji još? Koji se još resu? Je li ima nekad da slušaš da je baš ono banger, banger? Jesu strane ili naše? Ili ima iz pola-pola? Pa ima pola-pola izmešano, ali konkretno ova pesma je naša. Sad te podsjetila na priču. Tako je, da podsjetila me na priču i stvarno ono... Kao dođe, Gršem i dođe, vrate, od procenta od zarade, ono, kao koliko sam puta čuo. Koliko si odslušao, da, i ti meni liče za album. Ne, nemoj to sada me vaćareš na tu foru. Čekaj, da će Djerić da kaže, reci. Ja sam bio u Hrvatskoj i sad, imam drugara tamo, koji isto ono mnogo jak, nebitno ko je šta je, znaš ga ti. Dobro. I ono, ima Ferđu, ono, full novo, ide tamo, kada ga kupuje, ode tamo da pokazuje na TV-u šta će tamo radi, itd. I ono, lik je pola... Hrvatska pola Nemačka, znači ni uopšte u ovom našem pozornju starije. Znači ima preko 40 godina, razumeš? I sedim u kola ja i on, vozimo se, na šta pušta? Isto to, razumeš? Isto znači, malo, da. Spušta krov, prva pesma ova. To je najveći osjećaj, realno. Zašto je kidanje? I znaš kako vibe je, znači pozornju, nije kao da sluša rap nešto, nego ova i kaže ovo pesma, mene radi... prebustuje, kaže nevjerovatno. Zato što šalje pozitivnu vibru, onako je lepo je, znaš.